Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Ako ste gledali prethodni video, rekla sam da sam ostavila smesu koja je ostala od rolat sarme i da ću sa njom nešto napraviti, da ću nešto smisliti, pa evo danas ću napraviti te posne rolate. Za sve one koji poste, ne znaju šta će spremiti, jedan idealni predlog. Pripremila sam 500 ml mineralne vode, dodat ću jednu kocku kvasca, dve kašičice šećera i dodat ću malo brašna. Sačekat ću samo malo da se kvasac aktivira, e onda ću da zamesim testo. Dodat ću 200 ml ulja, još brašna. 1 kg brašna sam pripremila i dodat ću 2 kašičice soli, 2 pune. Testo sam umesila, znači lepo ćete da izradite testo, da ga lepo umesite. I podelit ću na 16 delova. Pripremila sam jednu tacnu, premazat ću je uljem. I na podlogu premazanu uljem ću stavljati ove male juftice da odstoje jedno desetak minuta. Ovako pripremljene juftice ću samo malo odozgo premazati uljem i ostaviti jedno desetak minuta. Pokrit ću testo da se ne suši. Isto na podlogu malo poljanu. Razvlačiti ove juvkice koje sam napravila. Razvlačit ću ih u jedan pravogoni oblik. Onda ću ovako da isečem. Stavit ću nadev. I ovdje ću u rolat. I ostavit ću ovako u pleh obložen pek papiru. I tako ću uraditi sa svim ostalim juvkicama. Evo jedan pleh sam napravila i drugi ću sada napraviti. Rernu sam uključila na 200 stepeni da se ugreva. Taman će i ovi rolatići malo da odstoje, pa ćemo ih peći. Rolat ili ovo posno pecivo je ostajalo i sada ću da prelijem pre pečenja. Ovdje sam stavila 4 kašike ulja i 6 kašike obične vode i dodat ću na vrh noža, što bi se reklo, na vrh kašičice malo sodu bikarbonu. Izmešat ću ovo lepo i sa tim ću preliti ove rolate i onda idu na pečenje. Trebalo bi negde oko 25 minuta, 20. Sve zavisi od rerne. Lepo obimno da ih prelijem. Ovo možete i kašikom, ne morate i četkicom. Pa otprilike jedna kašika, jedna i po ide na jedan ovaj rolat. Evo ja ću dodati malo semenke lana i idu na pečenje. Evo, rolati posni su se ispekli, malo se prohladili i dalje su još vrući. Pogledajte kako je to mekano i puno nadeva. Veoma ukusni. Eto, probajte da napravite. Nadam se da će da vam se svidi ovakav predlog za doručak, za večeru. Jedno idealno pecivo.
Želim vam svako dobro i prijatno do sledećeg videa. Veliki pozdrav sa mog kanala.